Zahvaljujem, predsedavajući. Poštovane kolege narodni poslanici, poštovani građani Srbije, predložila sam izmene i dopune Zakona o kulturnim dobrima. U situaciji kada svakodnevno ovde usvajamo na svakoj sednici, evo ovo će biti isto jedna od tih sednica, po 20 i 30 zakona novih ili izmena i dopuna postojećih zakona, ja mogu da vam kažem da Zakon o kulturnim dobrima u Srbiji potiče još iz 1995. godine i da nikom nije palo na pamet da ga menja, a mislim da nikom ne pada na pamet ni da ga pročita, ni da ga pogleda, niti uopšte da zna da postoji. Ja sam par puta izrazila mišljenje da je Srbija zemlja najgora na svetu po svom odnosu prema kulturnim dobrima i neki smatraju da je ovo moje mišljenje preoštro, ali ja nažalost svakodnevno mogu da se u to uverim. Imamo bezbroj primera uništenja, oštećenja kulturne baštine u Srbiji. Mislim da smo svi dobro upoznati sa tim da je to nešto što se dešava svakodnevno. Ono što mene interesuje, a mislim da nikada nisam čula za nešto slično, jeste da li je nekada neko odgovarao u Srbiji za to što je uništio neko kulturno dobro. Bilo da do tog uništenja dolazi samim činom, recimo uništenja, oštećenja, krađe, jer ništa nije čudno u Srbiji da čujete da je nestao recimo neki predmet, luster, dragoceni, neprocenjive vrednosti iz neke zgrade ili bilo koje kulturno dobro, ili da se to dešava time što se nepropisno ovim kulturnim dobrima rukuje. Znam da je i sam status kulturnog dobra u Srbiji veoma problematičan i da je i taj proces utvrđivanja samog šta jeste, a šta nije u Srbiji kulturno dobro veoma spor i da se gotovo uopšte ne odvija, ali dakle, kako rekoh, ovaj sam zakon se gotovo nikada ne primenjuje, iako postoji. A kad bi se recimo primenjivao, onda bismo mogli da se uverimo da, na primer, neko ko bi se, na primer, potpisao na nekoj freski ili na bilo kom mestu gde se oštećuje neko kulturno dobro, mogao da plati kaznu od recimo 70 ili 80 dinara, kada bi takva kazna uopšte bila naplaćena. Što znači da se praktično ničim ne sankcioniše, a ja vas molim da mi kažete ako znate da postoje suprotni primeri, da se ničim ne sankcioniše uništavanje kulturnih dobara u Srbiji. Hvala vam.